Bivši sekretar Saveta bezbednosti Rusije Nikolaj Patrušev optužio je Sjedinjene države da igraju ulogu u upadu Ukrajine u Kursku oblast, rekavši da se Kijev nikada ne bi usudio da izvede takvu operaciju bez podrške Sjedinjenih država i NATO-a. Kijev je prošle nedelje započeo svoj najveći napad na rusku teritoriju od izbijanja sukoba u februaru 2022. godine. Tvrdnje rukovodstva Sjedinjenih država o neumešanosti u akcije Kijeva u Kursku oblast ne odgovaraju stvarnosti. Bez njihovog učešća i direktne podrške Kijev se ne bi usudio na rusku teritoriju, rekao je Patrušev za Izvestija u intervju objavljenom u petak. Ruske snage su brzo zaustavile napredovanje kijevskih trupa, iako su zadržale kontrolu nad nekoliko naselja u Kurskoj oblasti. Prema rečima lokalnog guvernera, najmanje 12 civila je ubijeno, a još 121 ranjen u upadu, zbog čega je više od 120.000 stanovnika bilo primorano da se evakuiše.